Dobre ljudi, znam da je malo kasno, znam da je malo kasno da se izbaci video, ali ja dugo nisam izbacivao video, tako da. Ja dugo nisam izbacivao video, izbacio sam samo jedan novi član. Ja. Umiram. Pa da, kako ste se vi? Ništa, došla sam da kažem samo malo čao. Sezona 6. Da, sezona 6 Fortnite je izašla. Kome se jebe za to? Pa da. Pa ništa ljudi. The fuck is that? Da li ste vi znali da ja mogu da uradim ova? Tamo, pojem, čajem. Jedna mi samo jedna. Pa da, kako ste mi vi svi? Ništa, sada vam je 11, samo da vam kažem. Samo da vam kažem, ništa, ne znam, ovaj video baš, koliko mi je telefon? 18, Okej, baterija. I da... Smet. Šalim se. Dala sam. Nisam dala. Sve opet. Znači, ljudi. Vidi kako sam ja Steve, sve za mene. Ja Steve. A sve za mene. Znači, vi možete da vidite, ovo je normalna boja. Ovo nema ništa efekta, evo vam. Vidite, to mi je normalan prst. Ali vidi, ja neka. Ja izgubila boju, vrate. Baterija mi je slaba. Ljudi, izvinite što ne pričam dugo, sigurno ću izbaciti novi video danas. Zašto ležim? Znači, sigurno ću izbaciti, ne danas. Sigurno ću izbaciti novi video sutra i izvini ako neko već uploaduje video, znači sačekajte da prave niko. Znači, ja ću danas uploadovati jedan video. Možda će Mateja čak sutra, ne znam, ali ljudi, vidimo se kasnije, to je sa vama bio vaš savršeni Nikola i ćao.